Situacija koja se vrti u krug, to je ta zakonska regulativa, evo da ja pređem preko ovog dela priče koja se tiče isključivo zakonske regulative, ja čekam zaista da neko kaže zakon je dobar, treba ga poštovati. Ne, mi i dalje ne poštujemo zakone, nego eto taj, ajde da kažemo, vakum koji postoji, taksi, udruženja koja neće da se menjaju i koriste neke stare navike i ponašanja i dalje idu po svom. Glavne prepreke su apsolutno kako skloniti ove taksiste sa stanice, sa železničke stanice, sa autobuske stanice i kako se zove drugih mesta kritični za grad. Skloniti ih tako što će inspekcija bolje raditi. Prošle nedelje u četvrtak u inspekciji grada kod gospođe Gorjane je bio zaista konstruktivan i kvalitetan sastanak, ali nekako kao da smo očekivali petak će se nešto pametno desiti, ništa se nije desilo. Znači, treba obići taksi asocijacije koje ne poštuju pravila i ne rade ništa na tome da se promene. Znači, ostaje priča o tome da u ovoj zemlji, ako se i trudiš, nekada praktično ništa nećeš uraditi. Mi se zaista trudimo iz petnih žila da nešto napravimo, ali i dalje pričamo o tome da ne može nama da se učini, jer mora svima da se učini. Pa kako će drugima da se učini ako imaju divlje taksiste, ako imaju, ne znam ni ja, turbine u taksimetrima i tako dalje i tako dalje. Znači, naš poslovni imidž, i tu bi ja volio zaista da zaokružimo priču, je kvalitetna taksi usluga koja se u više situacija već i desila i kroz medije i kroz, da kažemo, sve druge aktivnosti koje smo mi imali unazad 3 ili 4 godine. Pozitivna priča, trudnica se porodila u taksiju, prevezena uspešno, dete dobro i tako dalje. Sleteli ljudi preko low cost kompanija, stigli do Bugarske, kupili jeftinu kartu iz, recimo da su iz Berlina, stigli do Sofije, rekli idemo do Trga Republike, mislići da su u Beogradu, naravno nisu, bili su nažalost u Sofiji. Nema low cost kompanije koja će vas dovesti do Beograda, a da ste u tom danu kupili avionsku kartu i zaista sletili brzo i kvalitetno do Beograda. Nije bitno da će to biti Batajnica ili Ponikve ili Niš, kako smo rekli malo pre. Samo da stigne što bliže, a ne u Sofiju. Znači, iz Sofije smo imali problem da prevezemo te putnike do Beograda koji su žurili da stignu na exit. Sve u svemu, više situacija postoji da, evo ja sad vama kažem, ovo je neka naša ponuda, koja je aktivna već toliko meseci, ja i zaista i dalje ne znam kako se uopšte desi da u nekom hotelu uopšte zovu nekog drugog, od i do aerodroma, čak i iz ovog hotela ovde gde postoji organizovana grupa koja ne dozvoljava prilaz, znači, našem vozilu. U hotelu Continental je slična situacija, ali tamo ima sve više poziva. Evo, ja zaista nisam znao da je gospodin direktor Continentala unazad 9 meseci i nadam se da će i tu pomak da se učini na bolje. To su organizovane grupe mangupa taksista kojima niko ne može ništa. Ja zaista, evo, koristim opet ovaj, da kažemo, Željkov i trud i želju da bude, da kažemo, aktuelan. Molim zaista da neko obrati pažnju na dobre i kvalitetne taksi asocijacije kakve su Pink, Lux i Beogradski taksi. To su samo 3 koje vrede u gradu. Svi ostali su zaista na margini ove 3. Znači, ne stavljam sebe u prvi plan, mi možda jesmo ispred po nekim kriterijumima, ali zaista šta radimo sa ovim drugima koji ne valjaju? Zašto ih puštamo da rade to što rade? I pošto sam generalno razumeo da cela ova priča apsolutno treba da podrži grad, pre svega grad Beograd, da istraje na onim kvalitetnim stvarima kao što su kongresni turizam, grad gde možete da dođete za 24 sata, da se i lepo provedete i u finom ambijentu i, da kažemo, druželjubivim ljudima provedete neko interesantno vreme, da se pre svega kroz i tu brošuru koju smo sada malo napravili, European Citizens, mi se nalazimo u njoj, ali generalno treba promovisati 10-tak, 50-tak, 100-tinak taksista promotera ovoga grada. Vreme. Izbrendirati ta vozila i krenuti dalje. Pre svega mi smo u Beogradskom taksiju uveli GPS i to je ono što je tokom univerzijade puno značilo, jer svi koji su dolazili pitali su
Safety, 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 sigurnost iznad svega. Znači, sigurnost stranke, ja ću vam sad ovdje demonstrirati generalno samo kvalitete, eto, tih slika, vi u svakom trenutku možete znati šta i gdje se koje vozilo nalazi, a također možete utvrditi i da kada taj VIP korisnik usluge putuje, gdje se, gdje je uzeo vozilo, gdje je završio vožnju, i hoću da vam kažem, eto, izvinjujući se na kraju ako sam bio depresivan, ali zaista očekujem da se posle ovoga zaista za par dana, tri dana, mjesec dana, ne znam ja koje je to najkraće moguće vrijeme, desi nešto na aerodromu. Inače mislim da beogradski taksi će ipak na kraju se predati. Eto, izvinite što sam bio suviše depresivan, ali nažalost takva je situacija u Beogradu.